Uz učešće preko 220 pasa, u Bačkoj Palanci je održan Elite Dog Fest 2018. Nacionalna izložba pasa svih rasa sa dodelom titule CAC. Organizator manifestacije je Ekinološko društvo Elite iz Bačke Palanke. Po katalogu je bilo prijavljeno 215 pasa, negde manje od 10 pasa nije došlo iz nekog razloga, ali smo imali i prijave na dan izložba pasa koji nisu ulazili u takmičarski deo, došli su samo da se ocene i imali smo tu negde 20 prijava na današnji dan. Vreme nam je išlo na ruku, bilo je dosta vetrovito, nismo imali kiše, to je bila sreća. Međutim, kako je vreme odmicalo, tako su se i oblaci razmicali, tako da je cela atmosfera dobijala pozitivniju atmosferu i na kraju smo izabrali tri najlepša psa, to je upravo završeno pre par minuta, tako da imamo veoma srećne i zadovoljne pobednike. Ove godine titulu najlepšeg psa Elite Dog Festa poneo je Beagle. Sve pse na izložbi ocenjivale su sudije Svetskog glasa u svetu kinologije iz Rumunije, Finske, Kipra i Srbije. Kinološke manifestacije i izložbe pripadaju sportskoj grani zato što imaju takmičarski karakter, tako da ne mogu svi biti pobednici. Međutim, u čemu se razlikuje? Mi imamo mnogo sekcija u kojima mnogi psi su danas poneli titulu pobede, pa bira se prvo najlepši pas rase, pa se zatim biraju najlepša tri psa u grupi i tako dalje, da bi se na kraju odabrala tri najlepša psa. Tako da dosta pasa je ponelo neku od titula. Podelili smo sigurno oko 150 pehara, plaketa i rozeta, tako da verujem da je mnogo njih više nego zadovoljno. Elite Dog Fest 2018. je uspešno završen, a pripreme za narednu izložbu već počinju. Pripreme za naredni fest, pa iskreno da vam kažem, da, već su neki planovi, već su neki razgovori danas bili u toku ovde. Čak i neke već sudije su birane u krugu nas kinologa, jel? Imali smo danas zaista velike stručnjake kinološke koji su, koliko sam čuo od izlagača sa kojima sam bio u kontaktu, sudije su bile prilično stroge, odnosno sudili su po pravim kriterijima FCIM, tako da smo imali i vrlo dobrih pasa i tako dalje, nisu svi psi bili odlični. I to time Elite Dog Fest poprima ipak kriterijume jedne svetske izložbe.